Pozdrav svima ljudi, moje ime je Johnny i danas ćemo igrati PUBG-a. Ja i moj Čale, predstavi se. Pozdrav. Danas ćemo dirati nubike bubeke. Aj malo da vidi kako se igra, ali ne zna on igrati, on je nub. Jedan chicken uzmo. Šta ima ljudi, kako ste? Evo sutra škole, nažalost. Ima i snega. I snega malo palo je. Ti si se uvek prvi igraš. Pa kaš ti je rekao da ne išu? E, opet vrti nešto. Jesu. Stike nozim. Da, da. Alu tek peo da. Pogledaj kombinacije. Idem kaj ove rukavice plave, vidi ovo. Ali dobro. Šta gledaš? Izbačen cheater iz gejma. Ja. Mislim prikaz da pokažem opet, a? Sad kasnije. Dobro. Me sprdaš. A pušku mi daj, bar. Ja
si chiude, sì. Odakle gađa? Ma dvoje, ma ne moš. A ne vidimo odakle me gađa. Dobro ste i preživio, buh te masu. Uspio si jednog nuba da ubiješ. Svaka čast. Pa sad ću ja da ti pokažem, nema ništa da se sekira. O, da vidimo. Pozdrav ljudi moji. Sad ipak će prvo malo da igra. Ovo baš kasnije je, bot. A! Ale, kući možda. Jesam. Imaš možda te kablove? Imam, negdje, sam moram da vidim gdje su, zaboravio sam pičku materom. Sad ću vidjeti. Aj, molim te. Aj. Ja imam, ali su slabe, ne može to pa struje da povuče. Aj. Aj, pa da. Aj Nikola, ti? A ne znam što je mutna, kako se zove. Ma evo, Ćale će kad ja završim. Šalke. A ne znam što stavim. Gdje šta idi ne? Ostavite sub. Nije problem. Ali šta je ovo? Bukte. Hvala. Lajkujem. Na što kasnije uliko. A kad neće opet nešto. Bravo, nemaš ništa tvoje. Ja ne vjerujem, šta je ovo? Evo, ne može da odi streamanje, zašto me zajebao internet, mrtvi. Šta sad opet? Hvala na što ste izglasali.
A, ba baš kasni, brate. Tek je li ušla? Hm? Brate, previše kasni, šta je ovo, ne znam. Dobro, ako ideš i ostaviti ljudi sub ako nije problem, da dođem do ti 70. Što imam, kako se ljudi? Ma nije to što će me neko što mi sabi, nego me ne reo što kasni. Nego ljudi ostavite sabi ako nije problem da dođe do 70, evo još malo smo 78, ali... Hvala na 63 saba, ljudi. Ma znam da je muta, brate, znam da je muta. Ne, ništa se ne brin ti. Moram uzet novu, brate. Novu moram uzet. Nemoj, Varga, da ga mutaš, brate. Pušti ga. Nemoj da im mutaš, nikoga ne mutajte. Skondali smo. Što opet? Kona sam... Što je sad ovo? E, kjude, hvala ti, brate. Pa jesam, ja sam. Nemoj pusti ga na live. Nemoj da ga pusti. Hvala ti, kjude. Nisam ja, ja sam rekao drugu, da, ne, da nikog više ne mjuta. Ne znaš što, a vidio sam se malo spavno, ali rekao sam ne mjuta. A, nemoj, a, saki, aj tiše, rekao. Dješko je na lajvu, nemoj da pokušati. Ma nema veze, brate, ne smeta mi ništa. Nego, brate, nervira što toliko kasi, brate. Sina se juče sve u redu bilo, brate. Nije mi zezve internet, ništa sam ne znam šta je. A nema veze što kasni, brate. Ne kasni ti to mnogo, brate, svatak. To ti misliš da ti kasni. Isključi, brate, sve čoveče. Ne, brate, mnogo ti stvari popaljene. Ne, ne treba ti uopće. Nije mi skoro ništa popaljeno. Di... Evo ga lik. Evo, sad sam popravio malo. Dobro. Što radiš sad? O, druži, što radiš ti to?
Jo, gledaj ovaj viruse neke šalje, ban. Jo, sklanje se, sklanje se, disko, disko, ban, ban, tip. Virusi, virusi. Malo, nije to nikakav. Dobro, jo. E, evo ti ponovo sad pogledaj. Jesam ja ništa malo. Hvala na 7 lajkova, ljudi. Možda sad? Opa, vidim lika. Uuu, kaka glavuđa, brate. Uff. Eto ga. A bolji je sad. Nek' šta. Jesi. Daj da mu ušte. Ma dobro, nemoj ga ipak mute, brate, pušti ga. Neću ni ja nikog da mutam. Nemoj dijeliti, šta? Zaspamo malo, nema veze, nemoj ga samo. Gdje, što je to? Ja sam tam. Hvala. Hvala, hvala. Vidio, znači, giveaway, giveaway. E, mogu bi ja stvarno napraviti neki giveaway. Ma šta će tebi giveaway, brate, daj te dinjamo, brate, ovako ti je. Ma hvala ti, brate, mnogo. Uj, kako me nerviraju ovi nubovi, šta pucaju ovako. Hvala ti, brat. Jerko, gledam šta je ovo, šta ulega, ovo je Salkenzi, Aydin, neki nam, nekako, kisej. Ja se nisam sabo ovo jebao, kako je sve uvijek da nalim ruku? Kako, bro, bio si ti sabo, bio si ti sabo, već otkada. Gdje si, Aleksandre? Hvala vam, nosim lako. Hvala na 65 sabova. Nisam, nisam. Neće ja tada crknit tako brzo kod ti, nisam ja noob. Najveće. Gdje ga čujemo, ne vidim ga. Neću, neću. Ne mogu. Ne. Ne mogu. Hvala, Kjudasi. Sam kjeri. Ne. Pa si glupo, brate. Lik iskočio iz auta. Ja mogu ti da si napravio to kad teraš ne da igra. To će lik iskočio iz auta, koji bog je.
Samo strijeku, mi ćemo da radimo potvara. Mi bolje auto, taj koji. Hvala na 12 lajkova. Niste normalni. Sabaj se na Qdesi na YouTube i on isto. Ima tako skoro ko ti godin pa streama isto pub. Sabaj se njemu. Ko? Ma moj Čale, kažem da se saba tebi na kanalu. A Čale, dobro, pozdrav za Čale. E, pozdravljaj te, tata. Pozdrav, pozdrav. Hvala na 15 lajkova. Niste normalni. Sam ljud, niste normalni. Hvala na 71 sub, ljudi. Joj, kjude si nisi normalan, ne? I ja, odvali auto. Nisu, vargan. Hvala, šele. Q, znači Qdesi. Evo ti ovako vidi, ovako spiši, ovako. Vidim, a to mora veliko? Ne mora. Što mora veliko? Ako hoćete pub ga recite, sam poigramo zajedno. Ostane im u 10 sekundi, brad. Ostane, vidiš da ne piš. Ne, da, helmetricu, znači nema šanci. Tam je zva i tam je te gleda. E, hvala. Šem 10-5. Slijesi ti? Hvala. Što je ovo sad kim si? Ko je to? Ako daj. Jeste, ja sam noob. Teški. Pa jeste, tako je, šta ćeš, bit će bolje. Naučiću ga ja. A odmah moraš čim sedne. Odmah. Ode. Bravo, da plaćaš. Uuu, još. Bravo. Čekaj, stava je onaj. Ti se vidiš, vratka, biti završi. Majstore, pucaš, ne? Znaš i ovako. Ajde, popni se. Evo čika, dragana. A ti si, vrate, veđi šov, vrate, a ti si veđi šov. Ako se žena nasiš? Ajmo, Johnny! Hvala, 25 lajkova. Izgleda, hvala na 80 sabova. Izgleda da hoćeš, ale. A gdje pucaš više? Nubaro jedno. Lovo on. Ne znam, ne vidim. Nije. Samo da ovog skontam. Da, ja zazimam. Uvod tamo razmi kamer. Ok. Dobar. Sad si. Čekaj, ovo je jako. Ovo je jako. Bravo! Ja,
pa taj skoro svaki dan sa mnom u partiji. Ima bele gile? Nema bele gile. Imam. Ajde, spodinu. Ajde. Šta? Iz ovog. Aha, iz toga. Bog te, izgledaju kod tebe veći. Nismo. Tamo dalje. Ma mora... Eno, dola di auto, pa skacira. Tamo di auto, vidiš. A vidi, nisi vidio auto. Vidio da nema gile. A to sam ti rekao da. Da, je bižu. Biće, brate, što je ovaj. Evo su uzeti dva prsta. Ma nema, ništa će mi u njega. Nalutam na butove. Vas su čitke. Ne piše na njih. Ne volimo svoje hape i šta. Eš lud, brate. Puno si mi ih nam bio, pa se svođe. Pa, bar da budem bolje od tebe. Pa, moraš 13. Gdje je Čalo? Gdje je Čalo? On će sljedeći game igrati. Hoće li dolaze gosti u jedan, tako da ne mogu jednu. Može samo jednu, tata. Ali stvarno, ljudi, ljude si, hvala ti, brate. Evo, hoće sam da te čuju. E, pozdrav, narode, pozdrav. Posle, imam u jedan... E, čao, imam u jedan goste, pa ću predveče igrat. Sam ću jednu sad bacit. Evo vam, Johnny-a. E, veme. A svi me navikli na tvojom akauntu, zovem se Tole 27, pa onda se tako promijenio na Discordu ime, pa onda lakše. I li, pogled ti ovo. Izgled si iz levog stola tvojeg jajca. E, nemoj tako, tata. E, možda iz desnog mjesta. Možda si i ti. Mešiš na drop. Ma beši, bre, da pogine. E, ajde sad, ako me teraš, ide na drop. Ajmo, baš po čistini malo drveće se vrde. Ma, opušteno, samo sad ću ja 15 kilova uzeti. Tare, V2. Da, da. A Tare mi je jako dobro, sam njega volim. AVM puca. Ko? AVM puca, nadrljio sam ga. Mene ste vi SMS i ovo on. PayPal. Ko? Da si doni. Ajde. Što ti drži? Sve se svetio nešto. I... Nema je puno počistini. Ma ne brisi sam. Treći se. A jevi ga, šta sad? Smukam, dropi... Sada je se kamenja, drvi. Ma smukam, dropi, lutam ga. Jednoga, jedno velik, na dropu je. Uuuu. A imaš ti jebi ga... Baš mu bom. Kamera skidiš. Znam da još, znam da još. Kako ga skidam, Berlo? Sa telefona idem, gdje sam skidaš. Uuu, gili u dropu, to je to, brate. Ima on je uzao nešto, ima on je uzao. A nije ništa on uzao. Ne mogu, jeste. Jeste, daj Bož da je groza, molim te. Ništa, flyer ima. To je, brato, moguće da ništa nema. Nema ništa, bežim. Ma, bežim, da, sam beri ga. A, vem iza mene puca. Spavićeš flyer i drop. Oću, da. Ba, reću iz auto. Veliki pozdrav. Čekaj, ide na to. Dva AVM-a koristi. Jel' moguće ovo? Cheater, garant, pogledaj ga. Dva AVM-a koristi. Pogledaj ga malo. A ja plus ga čuo, nisam sleđa da mi dolazi. Pogledaj ga malo, pa. Ako je šupa, ko se veli pogledaj. Nije. Hajde.
E ja sam mute, ajde. Ajde, mute. Šta neće, Ćale će s vam pričati neki igra. Ajde, mute se, brate, pratimo te mi na live. O, ne mogu ja FPP jebi se. Ma, puši, oj. Pozdrav, narode. Gde si, Ćale? Evo ga, idem baciti jednu jebio dok ne dođu gosti. Ajde, ajde. Pa ćemo predveče onda baciti. Naravno. Da se naučim ja malo. A jebi ga, ja nemam kretanje, baš ko on, ali dobro. Dobar je, dobar je. Stari prsti pa neće da se mrda brzo. Stare košćure. Nikola, ovaj internet opet baguje, u pičku materinu. Vrti, vrti, vrti. Ti još igraš jebote u stream. Vrti, brate, još uvek. Sran. Ma. Vjeti li neku decu jebote, neko ima dece, a? Ja imam decu. O, hvala Bogu, nek su živi zdravi, koliko imaš? 5 i 6 godina. O, super. Koliko ja imam dece jebote? Troje, dvoje, petoro. Petoro je jedno, sad će šesto da se rodi. Ko čeka dok vas nabrojim, ima vas ko rusa, buh te mazu. Idi bre, najbogatiji si. Čovječe, samo iskače, ne znam više odakle jebote. Što kaže ona slika na internet, onaj što ima petora djece na motoru, kaže mu pandur, stavi kurton i jebo kacigu, kaže. Nikola, hoće li ovo početi danas? Ne znam. Kad doći ti nubare, onda ne. Ma ne, sam kad ti nije snob. Znači da što sam ja uradio imam. Vidio sam, vidio sam. Otresu se ko jazavac. Rekao sam ti uzmi auto pa idi tamo u zonu i spali flyer ti nešto. Nema nikog da sam mutirao iz mene. Ne, samo obličeno. Te bot opali pa švit. Onda rodiš trojke odmah. Ko će to rant, lako je to rod, treba to rant. Jedete svi ko slonovi, bok te jebo. Svi jedete sami, treba vas rant. E, da vidimo. Sarkenzi! A što si mi stavio ovoj vikendi, buđavu? Da, e, dakle, nisam na bomba izvekendi. Koji igrač? Te danas, baš promet. Pa ja igram TPP, jer ja još živim u 70-im. Šta je? Ne, pa šta? Kako piše? Jer ako imaš neki probavni problema. Ajde, uvati se, uvatio se mami za... koju ćemo šupu da skočimo. A u neko? A nemoj u šupu skočiti? A u šupu ne mogu ja tu. Gdje ima 100 komada. Ubiju me odmah. Ja se polako nalutam, pa onda polako. Kljumam putem.
Vidi kuća, milion. Da imamo nas neko prati. Vidi, a su šalje ti one, kak su gledaj, ljudi si. Duhove, a? Da, da. Znaš ko je to? Znači da ću biti duh brzo. Ajde, ceriraj. Ja, pa da ti imaš. Vidim, niko me ne prati. Pa idem u šupe, di bi išao. Ovdje ima luta, di god hoćeš. Da se ja polako napasem, pa onda možemo da se borimo. Samo ti ću, ti zapneš za drvo i jebote, popadneš. Pa ne umrem. Pa ne umreš, dobro. Prošto je sneg, pa se ne ubiješ od betona. E što volim kad mi daje M-ku, odmah mi se igra. Ajde, buđa u torbicu. Čega? Neću ručku bilo kako, hoću samo pravo, brate. To je bilo na pravo. Jel? Da. Di si je vidio, jebem ti. Ovo prava ručka. To prava ručka. Desno, ti se mene zajebao? Ne, nisam se vidio. Ba daj, nikolo nema me zajebavati, evo tu se šetam. Ko to ovno pile, ubit će me neko, evo taj ću uti. Jedno 6 puta skobi, valjo. Ovem, 2 puta, ajde, dobro, i 2. E. E. Ne igram. Kaže, e, sve okej. Okay. Igraju soki. CSGO. Sad ću jedan minut, delay, o dobro je onda. Hm? Ako jedan minut, onda kasi, onda je dobro. Okay. Zatvori i kaže da ćeš izaći kad završim. Op, 4, da. Može. Ovo mi sranje ne treba, ovo mi treba. E, viš Nikola, sad sam slepo na luto, sad možemo se izboriti. E, viš ručkica. Pa mrtav, neću ostati za sebe. Moraj me ubiti. Ja mogu bar da grešiti. Joj, ne seri, molim te. Hoću level 10, kurac. O, vidio, nasled puta, koji ti? Sad sam pravo botar. Pa viš da nema kjera, to si ne lud. Pa gdje ste sisice? Jebotovi, botovi se bolji postali, jebot. Majke im skidaju te ko jazavca. Opa, evo ga još jedan. E, prebacite mene gore ovdje, kad budete. E, sad ću ja sam da završim. Ma mrš. Mrećeš ti. Te dovolati. Pa ti idi u školu, ja ne moram. Ja mogu igrat. Jerko leži. Pa ne radim sad, radit ću na let. Radim ti.
A u prskog mi je znači jadan i to jedinica. Pa dobro je, tako po dosta. Ma mrš, bre. Sada dere ko koza. Neće dat vestu, vidiš. Skiči ko ja za vas, da. Čuo se ovdje. Kože, kad si tu šestu djer, da. Malo imam zeleni, trebam još. Oh, neću. 8 puta. Pa nisi morao baš da prdiš sada da me ošamutiš da ne mogu igrati. Ja ti ispadim. No. Cijelu se ovdje mi osvrdiš kad prdiš. Čuo sam te. Da. Zašto ovdje nekad hoće da se popne, nekad neće, a? Ma ti znaš se popet. Ko čuje? Umrš. Kad osim skrije, pa ti skrije na njoj. Baš je... Aaaa, skon. To je Nikola na seriju. Kako me nervira, ma mrš. Ja, kako se popet. Aj, baš se vidiš. Ne treba biti proklet, mislim da je dosta. Vrato čujem avion. Avion? Tak, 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 gdje si jebom, majko? Aha. Ujebim ti mamu. E, što mrzim tako kad mi zameni. Pa, brate, kad ne kupiš na pamet. No, boli samo nešto. Jel? Ne znam, ja ima tabu nešto, zavisi. Pa ti si stručnjak, je, ja sam konj. Imaš bolje skinare. Redam sve, ima. Znači, ne treba mi ništa. Ma ne volim ove buđaje bandaže, šta će mi? Pa o, brata, s dereku, ne mogu. Čut? Čujem auto. Stiže majstor. Stao je. Vidim te. To nisi ti poginu. Eh, da imamo šta ima sisa. To je ovic 3, daj malo ovih. Ma neću više prosto obrati, koji će način.
idemo, malo idem šetat. Šta pričam, viš da tražim likove. Sam gore na brdo malo. Tri kilotića, koliko ti jesi imao? Ja 9. A 9. Što si ti botovo nam ubio ovog te? Pravi botovo, a? Šta? Ajde, zatvori vrata. Zatvore ću što te. Maske i ti govori. Ne! Juu, jebim ti! A nisam teo skočit, kreten. Ho, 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 smiješno. To je kad ti mu bada. Nisam teo skočit, jebim ti. Pa skoči, skoči. Teo sam na kraj stene pa skoči na krov, to sam teo, ne skoči dole. Da, nisam skoči, ali si skoči. A budal. A kad žurim da gosti ne čekaj. I sad baš kad žurim da nekog ubijem, nema nikog jebote. Tako da pravim. Tako da pravim. Žao mi da ti preuzmeš sjebaćeš game, jel? Ubit će te odmah i onda jebi ga. Ja se čekam da im... Zašto menja pušku stalno? Uff, sad sam odande došao, jevem ti. Mrvu. MK neki mrvalo. Ja vidim, MK je uzao onaj tamo iz dropa. Idemo da se pobijemo pa šta bude. Pošto ti ne smiješ ići na drop, onda ja ću ići. A ne bi baš MK light. Bi toga sranje, jebim ti život. Ti jeven život. Ode mi auto, brate. Ma i ne treba mi koji će, znači. Negde ću sve zabost. To što je ne majstar, toksika. Ja, jak majstar. Nećeš me tako uspisati. Nisam uzao metaka, da. Ne, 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 već pa viću ovdje li ima. A da, zaš da legnem. Mislim, ja sisa ko ti. Samo ti deri Nikola. Nek men smrdi, nema veze. Ti si bolj. A da, i stoko jedno. Ala ti, ti neka da uprdiš tijel sobom, nema. Aj, čuti. Trate sramota. Ja, pa ja sam u centru, zato nikog ni nema, brate. Treći na rub zone. Enka,
osvijem kad ono kog učenka. Ma da ćete da igraš da ovine sede s vama. Pa da, sam da ti igra s MK-ma i njenim. Esi, isto jedno. Pa odi na dropa, uzmi sam jednom jebote, ne uvek ti ja moram skupljat. Ops, sa. A vidi ovo, daj baci još, aj koji jebe. Ma uzet ću, aj dobro je. I šta imam, nemam ništa, nije ovio 5 metaka. 70, to je malo. MK, evo ti pa uzmi još metaka. A brate, samo istaviš. Ne. Ne, treba biti debil. Te su glupi slušalice. No, joj, aj ćale, pokaži kako si igra s MK. Ne još, hvala Bogu. Jak jdeš? Dešky, jdeš je. A? A gledam šta mi je bilo puklo. A što je me? A, to se vidi šava. Ne skiči, Snežana!
dobro izgledat ću vinat. Još uvijek igraš? Da. Sve? Ne. Uzo ovo gubio lika sa gilem, uzo bronski gilem. Evo me. Red Dragon. Sve sam kupio Red Dragon, brate, sve 3 godine garancije. Zato sam i njega kupio, brate, znači, i nisam se zajebao, ošto se nisam zajebao, ja sam htio da kupim neku Wide Shark kameru, druže, znači, samo mi je Saki Back Blue čovjek, brate, ko tu kupiš. I onda mi je preporučio Hitman, brate, stvarno, znaš koja je razlika? Jo, to je to za danas streama, nadam se da ste se uživali. A mi se vidimo sutra stream. Šta je ovo sve? Ne, nastavljamo. Ipak ću moći nastaviti za ovo. Ovako, FPP, Saku, Miramara. Šta je ovo? Valjda neće put stream, jebe volim u sumporu. Neće se uredu. Hello. Šta igrate? Kompetitiv ili? Sapke, a? Kompetitiv ili? Da. Dobro. Thank you.
FBI nije zajedno postojali mjesec. Da. A, klipao sam pre neko večer kako je Lux odjebo Đuku, brate, Đuka više ne igra na Panami. Nego, pa to je već imao deset dana. Da, rekording sam. Brate, bio ću na rekordingu ko se svađa. No. Imam ih na kompjuteru, brate, mislio sam da izbacim klip, ali ne. Ne, ne izbacim. Mnogo to ne. A da. Ne ispovezan se, nima kućeš meni to. Dobro. Ajde, ajde. Gdje si? Jovana, ište da pale lajk? A? Tim, čova Lutko, jednu kafu moram te. No. Moje u kafanju. Aj, jedi ga, brate, sad. To mora tražim dozvolu, brate. Jednu kafu sokića, ona vona. Šta ima, ljudovi? A, čekaj da im samo da su sve naštelovali, šta pa rekao. Pališ stream. A? Aha. Aha, ali nećemo pa ti lajk. Šta ćeš igrat? Lajćemo večeras za neki. Pa tamo kad navršimo na 10 sati live, onda ćemo igrati. Lajk. Umar pucamo danas, e. Dobro, povarat ćemo, vidjet ćemo kako će to sve da ispati. Upalim na igor. Ma ja kako se skinu ovaj, kako se imam problem, pa moram i ja stalno rekordam kad igram pup, pa onda razumeš i sjećam, pa sve zavisi, neke dobre kilove pravam napraviti to. Ne bojte ja, ja poslije sada neki kako sam. E, Salkije, šta smo rekli, brapu? Jel moš kamen? Nismo ovo rešili, brat. Šta ima probat noć? A, jesi video sinoć, brate, tačno za ovoliko... ...pa idu... Znaš šta, ti me vidio? Samo ću sam da... Vidu se ćeš što ti... ...pali ću moći. Dobro. Malo, da samo pomijem. A probao sam, Slavke, ne staju ta slova, brate. Tačno odavde kreću slova, brate. Odavde kreću slova. Ja probao neko od onog crnog kreću slova. A ne znam kako to bi bilo. Dobre. A šta smo rekli s ljudom? Ovo moramo naći. Jao, brate, nisam to odradio. Au, brate, da. Malo me sad nervira, da li da... Da li onda da izbrišemo ovo? Hoćemo da izbrišemo ovo, brate? Hoćemo da izbrišemo ovo, brate? Ne, ne znam. Ti sad nemaš ovu stavu. Ne, čekaj. Izbrisao bi ovo, brate, ružno je, naprimjer stavio bi ovdje, ne znam, možda Instagram, brate, Discord i tako to, brate, znaš. Čekaj, ja nimam, ne, ružno je ovako da stoji, brate, znaš. Hajde tamo da se pripremimo, da odbacimo palicu.
šta kažeš? Nema. Više. Ideš tamo, dobro. A, brate, još ga pogoda na sluki strelom, ne može da umre. Krozbove, mrtvi. Dobro. Šta smo rekli sad? Ne znam, da ti ne imam ja. Nemoj, evo, nemoj, brate, poslaću ti. Što to radiš? Pa, nije to. A, nemoj. Ti, brate, gubiš vrijeme, brate, treba da radimo, brate, nešto dana. Ja se zebam, brate, zebam se to ljubo. Ovo je to, danas u streamu.